Dakle, ne mogu da smiri Manu, egzaltirana je zbog silnih poklona koje su nam donele danas naše gošće, a koje smo pozvali povodom 8. marta. Sa nama danas je Jelena Radenković, madam de Nakita, tako? Dobar dan, dobrodošli. Jasminka Milinović, praktik pak u krasne kutije, dobar dan, dobrodošli. I Miroslava Jovanović, torbe, M&M, dobar dan. Dobrodošli u Bela mi popodne. Hvala vam najpre, za to se obično kaže na kraju, ali mi smo već presrećne što smo vas ugostile. Kao da je za nas. Naše gledateljke će sve što vidite na našem stolu moći da dobiju, ali o tome nešto kasnije, da malo popričam o ovim divnim stvarima. Miroslava, ja bih krenula od vas, s obzirom da znam da su vaše torbe neverovatno popularne, ne samo u Nišu, nego i u celoj našoj zemlji. A znam i da ste počeli da ih pravite, tako reći, slučajno. Pa da, vi sve znate, ne znam šta bih rekla. Mi se dobro informišem. Jeste, počela sam slučajno, malo iz radoznalosti, malo iz želje da budem originalna, jer mi je trebalo, bilo mi potrebna jedna kašnica za neku specijalnu priliku. Htela sam naravno da je kupim, nisam našla to što mi je bilo potrebno, a već sam znala za dekupaž tehniku i bavila se normalno, međutim nikad na eko koži. Oprobala sam se na eko koži, izlepila, ispalo je fenomenalno, što dokazuje da je uspešno, da je prva torba odmah otišla, tako da sam morala za sebe da radim drugu. E sad, pitanje važi za sve tri. Da li vam se dešava, pošto se bavite ručnim radom, da kada krenete u trgovinu da kupite nešto, da kažete ovo može da se napravi? Da. I to po baš onako pristupačnoj ceni, jel da? Jelena, zašto ste vi odlučili baš za bakarni nakit? Pa do toga dođe spontano, u stvari. Prosto imate potrebu da se kreativno izrazite u nečem. Sad neko slika, neko se bavi modelarstvom, sve je stvar afiniteta. Meni je bakarni nakit uvek bio prva ljubav i onda je do toga došlo, mislim, prirodno, jel? Jasno. I žena, a verovatno i muškarac, ali žena više koje su počele slučajno ili ne da se bave ovakvim stvarima, ima mnogo i vi ih okupljate u jednoj grupi, je li tako? Da, u grupi Rukotvorine na Facebooku, znači imamo 5000 članova, nešto možda malo preko. Malo jače. I mislim, najbolje je da se pogleda na grupu. Koliko postoji grupa? Koliko dugo? Pa grupa je jedno 4 godine. Četiri godine. Primećate porast interesovanja ljudi? Veoma veliki, naročito u poslednjih godinu dana. Naročito je veliki interes za dekupaž, nakit i tako još za neke tehnike. Sad ima ih mnogo. Već interesovanje onih koji se bave izradom rukotvorina ili onih koji ide da pazare? Najviše onih koji se bave, zato što je grupa u stvari namenjena pomoći rukotvorcima, razmjeni informacija, uputstava i tako dalje. Mene ste oduševili ovim poklonima i ovo što ste napravili, molim naše snimatelje ovo da snime izbliza, deluje stvarno onako, baš ste bile umetnički inspirisane. Mene interesuje koliko vremena treba da se tako nešto napravi i da li treba živac? Živaca, da, ali u isto vreme smiruje. Smiruje, da. Tako da je vrlo, deluje kao bensendin, mogu reći, vrlo korisno, pored toga što je praktično. E sad, mi znamo da u zemljama, pre svega zapadne Evrope, su ručni radovi i oni koji se bave time i oni koji bi želeli da kupuju to. Mnogo bolje je organizovano celo tržište, pa znamo da postoje jedinstveni sajtovi sa mnogo korisnika i tako dalje. Da li imate, zbog toga što živite u našoj zemlji, prepreke u prodaji, u pravljenju, da li postoje mjesta na kojima se mogu nabaviti sirovine i tome slično? Pa, osnovni problem, u stvari, bar što se bakra tiče, jeste nabavka alata. Kod nas toga nema. Tačnije ono što je osnovno, to možete da nađete, a sve ostalo, ukoliko želite malo komplikovaniji projekat, tu se osjeća hendikep, baš. U poslednje vreme, je li možda raste interesovanje za ovakvim proizvodima ili ne? Pa da. Raste, i to drastično. Od kada? U poslednjih par godina? Pa ja mislim od kada je internet postao u Srbiji. Da, popularno. Češća pojava, da kažem. To sam saznala i od ljudi gde kupujem repromaterijal po knjižarama i tako. Nikad ranije nisu znali za dekupaž, dok nije internet, mislim, svi znamo da je internet čudo, praktično sve možeš da saznaš na internetu.
i mislim da je u Srbiji se situacija dosta promenila, baš je popularan ručni rad. Pošto se na neki način, mogu tako slobodno da kažem, bavite i modom, pitanje je za sve tri. Šta mislite, koliko smo danas uniformisani na ulicama i koliko žene u stvari koriste prednosti ovako nekih stvari? Pa evo, ja mogu da kažem, pošto su moje torbice baš bore se protiv uniformisanosti, da je veliko interesovanje. Zaista sam se iznenadila koliko devojke današnje žele da budu originalne, a prosto prvo nisu imale mogućnosti, sad je to sve, situacija je bolja, ali sećam se trenutka kad ni ćerku na ulici nisam mogla da prepoznam, jer su sve imale duge kose, visoke čizme, farmerice, ali je potražnja velika, zaista. I svako želi nešto posebno, čak više puta naglasi, ali nemojte moju torbicu da stavljate na stranicu, ne želim da je neko vidi i da traži takvu istu. Tako da je to baš ono super što hoće da imaju neki svoj stil. Jasno. I ono što je važno da kažemo na kraju, dakle, neki uspeju da zarade nešto od ovoga, neki ne, to je drugo pitanje. Međutim, dakle, ipak ima tržišta, možemo da se izborimo sa Kinezima, sa mašinom. Naravno, sa Kinezima pogotovo, da vam kažem. Prvo, to nam je i cilj, jel? Da, cilj im je da ne kupe nešto kinesko i nešto što svi imaju, nego baš i super. Jeste se susretale sa nekim slučajima da je neko hteo da vas kopira? Često se to dešava, ali da vam kažem... Kako to izgleda? Pa pošto je ponuda materijala malo oskudnija, znači repromaterijala. Evo, na primjer, Titanj i Rići su iz Prokuplja i sad cela Srbija kupuje kod jednog istog. Pa tako nešto. U suštini, malo je znači oskudnija ponuda. Iste salete, isti tanjiri. Dešava se čak si manje par puta desilo da ja slučajno napravim istu stvar kao koleginica, ali dobro, tu si mi. Da, to je taj repromaterijal. Mada ja nemam ništa protiv toga da mene neko lično iskopira. To je prosto kompliment. Kompliment, jeste. E, možete da počnete da zovete ovog trenutka. Dakle, koliko imamo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 naših gledalca. Mi smo spremni da zapisamo. Jer, u suprotnom, ako se ne javite, uzet ćemo Zorana i ja, što i dalje nije neki problem, ali eto i vama je rado ovu četku. Prilika. Šalimo se malo, na samom početku smo rekli da na ovaj način vi ste nam u tome pomogli. Želimo da se zahvalimo svim damama koje nas redovno prate, pa evo i za njih neki poklon. Jasno. Mislim da već imamo nekoga na vezi. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Takvim lepim gledate ovim voditeljkama pozdrav i želim srećan 8. mart i posebno vašim gošćama koje su nam ulepšale sutrašnji dan. Hvala vam puno i želim puno uspeha u radu i zdravlje. E, takođe, i mi vama želimo srećan 8. mart. Kažite nam samo još jedno, molim vas, ime. Mitić Ružica. Mitić Ružica. Ružice, možete da izaberete nešto od ovoga što vidite. Može ta torbica? Može, torbica. Hvala puno. Hvala vama, Ružice. Idemo dalje. Dobar dan, ko je sa nama? Još jedna Ružica. O, bravo! Pa to je zato što imamo ovde dosta Ružica i na meni su Ružice. Ovo je namešteno. Ste sigurno Ružica? Da, Ružica Bendić. Ružica? Bendić, B kao Beograd, Bendić. Betić. Ružice, dakle, torbica je otišla. Možete da izaberete nešto od ovog ostalog. Ja sam u sobi gde ne vidim televiziju. Pa ne znam šta imate na stolu. Pa evo, kazat ćemo, imamo prsten, imamo tanjirić, imamo jedan privezak i jednu četku za kosu. Mislim da čujem da ste malo starija sugrađanka, tako da pretpostavljam da bi se na vama najlepše uklopili ovi tanjirići ukrasni. Ja bih petu četku. Četku. Četku, može četka. Dobro ste izabrali čak iako nas ne vidite, iskreno da vam kažem. Ja sam htjela da je prošmerc. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Srećno sam svima. Jao, i tebi srce. Kaži nam kako se zoveš. Nađa. Nađa, a prezime? Đorđević. Đorđević. Nađa, šta ti želiš? Jednu veću kuticu za nakit za moju mamu. Srce, malo, evo je ovde, ništa se ti ne sekiraj. Možeš sa mamom kasnije da dođeš i da uzmeš. Do Bela mi televizije, važi da je kažeš. Hvala ti puno. Jel imamo još nekoga? Da, da. Dobar dan. Dobar dan. Pa ajte da vam čestitam svima nama, ženama sutrašnji praznik. Hvala vam. Hvala puno. I eto, jedna torbica, jel može? Torbica je nažalost otišla, morali ste uvijete malo držinu. Samo jedna jedina bila.
A da, jedina. Imamo dva, ova ukrasna tanjirića i privezak za ključeve od... U pitanju je bakarni nakida. Ne, hvala vam. Prijetno. Ne znamo sva šta ste izabrali, gospođo. Ne, hvala je rekla gospođa. Ne, hvala. Hvala. Dobar dan, ko je sa nama? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Biljana Trajković. Biljana, je li vi zovete isto samo da nam čestite to 8. mart ili ćete ipak nešto da odaberete od poklona? Možda oba. Sveća vam 8. mart svima. Hvala lepo. I pokloni su lepi. Koji bi se, sve biste htjeli, tanjirić ili privezak? Može tanjirić. Tanjirić, dobro. Nema problema. Hvala, prijetno. Hvala vama puno, Biljana, prijatno. Da li imamo možda još nekoga na vezi? Dobar dan. Tatjana Krstić. Sve dame, Tatjana. Srećan vam 8. mart. Hvala i vama sve najbolje. Ma mi ga slavimo dva dana, koliko ja ovdje vidim. Kakav osmima i sedmi i osmi. Da. Svaki praznik na koji se dobijaju pokloni je dobar i treba ga proslaviti. U slučaju pa da. Šta vi birate, privezak ili tanjirić? Tanjirić. Za Tatjanu tanjirić. Tatjana, puno vam hvala. Hvala i vama. I ostaje nam da podelimo ovaj divni bakarni privezak. Da li imamo dobitnika ili dobitnicu? Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, gospođo, kako se zovete? Milica Janković na telefonu. Milice, evo i za vas poklon privezak. Možete sve poklone preuzeti ovdje kod nas na televiziji Belami. Puno vam hvala što ste zvali i možete posle emisije već, je li tako, Zorana, doći i pokupiti svoje poklone. Jeste. Nama ostaje da se vama zahvalimo što ste izdvojili vreme za popodne i što ste ove divne darove poklonili našim gledalcima. I naravno da vam čestitamo 8. mart. Hvala. Puno vam hvala na današnjem gostovanju.